Madonna, ti piace? Adesso ti torca tu lì con te. Ma sono stata viva a Sant'Ambo. Come vorrei la nostra sentima. Ma niente, cosa c'è? Onda un po' le mamma da se ne si chira. Ma ja ti kažem da se ne si chira niko. Osto će Lilija da se ne si chira, vrati će se živi zdravo. Ja sam rekla Gordani, kad smo se malo previdjeli, kad smo došli u studio, jedino stvarno poštijem što ipak, bez obzira na sve, možemo da budemo i savremeni i moderni. Znaj kako su lepi. Ali jesu oni lepi kao lutke, ali Teodora je mnogo jača i energičnija od Anđela. Ali ja samo poštujem što su se oni sačuvali, eto da nije bilo tog seksa, se malo ljubili, mazili, to ni ništa, oni su deca, ja gledam po mojim sinovima, u vezi jesu. Pa znate kako, ona je dobila ime Dar od Boga, znači ona je htjela jednostavno da se rodi, posle 12 godina, znači ja sam nju dobila, rođena je pre vremena, odme znala šta hoće, jednostavno ona je dominantna, ja to znam, govorali da se prisjetimo kako je skakala i branila Anđela. Znači, neke stvari... Ja i tu vezu, meni je žao. Ja se nadam da ćemo uskoro i u ovoj emisiji ugostiti i Anđelovu mamu. Ja pa idemo časima kad je ušla u vezu sa Anđelom, pa je onda kurva, pa je ovako, pa je onako, pa... Šta mi je toga najteže, babo? Pa eto, ti su epiteti koji su prilepljeni, na primjer, teško mi je palo ta neistina koja se govori. Znači, ja znam gde je bila. Ja ne osporavam da je ona bila u Poreču, da je snimila Poreču, da je bila na jahti koja je bila Čazimova, jer je menadžerka pre toga vodila Vuk Moba, ja sam to već jedan put rekla. On je rekao, ja ću ti pomoći bilo koje da se nešto, da ti treba neka lokacija, ja ću to da dozvolim. Znači, on je iznajmio jahtu. Jesi, to smo se prijavili. Šta se dešava sada sa tim kada... Da li smo već oguglali na... Pa ja jesam, meni je smešno, verujte mi. Ja sad ću kažem gospođi Lilji da se ne sekira, ja imam tinu sa tom albanskom mafijom i neću da idiram. Koliko...